Sve ima svoj početak. Bes, tuga, bol. Ja sam krenuo odatle. Lagao bih ako bih rekao da od starta nisam video da moja priča drugačija. Ili da nema ko da je ispriča sa mene. Tako to ide. Bit, papir, mikrofon, studio. Na kraju sve to završi na traci. Nisam razmišljao o parama, o slavi, iako mnogi kad me vide danas, vide samo to. To je samo refleks uspeha, ne recept koji sam pratio. Moju priču uglavnom znaju. Novi Beograd, paviljoni, snovi sa betona o nekom boljem životu. Kad si tako daleko od snova, lako je da te ubede da je sve nemoguće. Padao sam. Bio sam na korak da im poveru. Ali ono što daš u tim trenucima te definiše, kakav si igrač. Često nisam imao ni dinar, a ovaj biznis koji svaki traži da uložiš. Zato sam morao da dam sve od sebe. Danas su sve te stvari mnogo drugačije. Lakše poslujem, svakim uspehom pravim veći profit i gledam da svi oko mene žive bolje. To mi je motiv da što više ljudi povučem sa sobom. Ipak, to ne znači da lako. Svaki dan je novi izazov. A ne plašim se da rizikujem. Nekad moraš da budeš taj koji će da uzme loptu u poslednjoj sekundi i dođe do pobjede. Sećam se, klinac, uzimam burazirove CD-ove, stavljam sluške, preslušavam što ima da se sampluje, Eminema, Mos Defa, Ruce, izlazim napolje, šetam po kraju, sve da čujem moju pesmu. Nisam se ni okrenuo, a već smo na putu, oko sveta. I tu istu pesmu izvodimo pred punom halom na drugom kontinentu. Svakim potezom obara se neki novi rekord, posjećenost, slušanja, gledanja, svega onoga što opisuje sam vrh. A mi smo želeli da podignemo scenu na viši nivo, zvučno i vizualno. Kada su sva svetla bila uprena ka nama, kraj. Ja, sam, opet na početku. Opet novi izazovi, drugi put i možda još veći rizik, jer se sada očekuje da moram da pokidam. I svi znamo kako se ta priča nastavila. Naravno, ne uzimam nikad sve zasluge na sebe. Uvek sam imao svoj tim, svoj krug ljudi kojima verujem, koji uvek tu uz mene. Jer malo ko je stvarno srećen kad si gore, spreman da bude tu kad se sve okrene protiv tebe. Svetla su i dalje upenena prema meni. Prati se svaki moj korak. A ja i dalje pratim snove klinca koje verovo u nemoguće.